desne strane da orijentišem u prostoru. Ja mislim šta je levo, šta je desno. On se opet nameće. Dobro, u redu je. Nameće se, da. Dozvolite. Dakle, ovako. Slušamo vas, gospodine Šojiću. Da imam radnju kao gospodin jednu od moje strane, ja tamo u taj objekt Da? ne bi prodavao zlato, Nego? već bi prodavao lebac. Hoćete da kažete hleba? Lebac, gospodine, lebac! Za gladni građani nije važno da li vi sedite s levo, s desnu stranu ili u sredinu. Važno je da se tamo u taj objekt prodaje nešto što oni mogu da izjedu. A ne da prodajete te vaše đinđuve. Dobro. Čekaj da Hvala. popije. Ja bi Zlataru zatvorio, a otvorio pekaru i prodavao leba. Po 3 dinara, zar ne? Po 2 dinara ću ga prodavam. Po dinar ću ga prodavam. Ma ću ga prodavam džabe. I lebac, i leba, i kruh ću prodavam. I to? Ako to neko hoće da jede. Svaka mu čast. Narod sve vidi. Ama čutite.